Nedelje je dan za Tranquilo. Ostavi mi drugove, drugove za kumove, neka ti je prokleto sve što mi je oteto. Sale Popović teo da se ja zovem Gara, onda je Pera Stokanović rekao ne, neka se zove Jan. Ja imam smo zajedno 24 godine. Kuda idu ostavljene devojke? Uvek zloupotrebljavam to što sam Sandra Afrika. Trošim, radim, zaradim, trošim, potrošim. Da, i sve tako krug. No, kasno popije se malo, znaš, ono, pa te kasnije boli glava, u stvari mene. Mamo ruk. Premijera, nedeljom od 19 časova, reprize, utorkom od 18 časova i četvrtkom na Toxic TV-u.